moj Ana Milošević iz Bora. Tu je suprug, tu je tata, tu su prijatelji. Ona je poželao da prođe dalje, zato se zove ta pesma koju bi ja poželala. Jeste. Indira Radić. A ovo, peva mužu sledeću pesmu, ti si moj greh, u pozitivnom smislu. Tužan krevet moj, ovaj hladan znoj, od tuge i plača sam pobelela. Pored oka dva, da ne vidim dan, priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to sveće u velo, gledam moju dugu boje pepela. Davno sam ti ja opekla se sva, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke bi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi dala za nju kap krvi, za mene poslednji i prvi. A ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš sila. Jedan glas Zori, čivamo. Nije mi celo te poželeo. Ide to prva pesma. Jedan glas za sada, treba još četiri. Nije lako iz Bora, baš tek tako. Peške doći, jel? Nije baš peške, ali daleko, nije baš blizu. A nije, da. Po 250 kilo. A da. Šta kaže muž, zadovoljan? Bezadovoljan. Za tebe ja sam poslednja i nikad ona jedina, a srcu mom si svetinja i robija. Samo za korak ili dva, opet mi bežiš kao pre, moja te susa ne stiže i ne briše. Ti si moj gre i što me manje voliš, više voliš. Ti si moj gre koji mi krade. U samoću praštam ti sve, jednom se voli, jednom umire. Znam ko je ova devojka. Lepa, plava, jedna. Dobro je. Šta je dobro? Je ekstra. Kakva je supruga? Mislim da je dobro. Ne, ne, mislim u životu kakva je. Odlično. Mislim da večeras je dobro, da ovako, inače odlično. Ti si moj gre, i što me manje voliš, više voliš, ti si moj gre. Četiri, sržana. Ajde, sada su glasne. Zlata je. Samo zbog tebe hoću, u samoću, praštam ti sve, jednom se voli. Ajde, pa sad je ptak. Nema, nema petog, dakle u ovom trenutku četiri da. Da, četiri da. I sada, znate, šta sad očekujem. Možda Brenu, da ona nešto kaže. Slušali smo njenu pesmu. Okej, sasvim, nego me interesuje, evo, mišljenje Draganovo. Obzirom na boju glasa i jedno, po meni, dosta iskustveno pevanje, ne bi smelo da se dešavaju falševi kao što je u drugoj pesmi, Ti si moj greh, gde zavali takav falš da ja to ne mogu pustiti. Drugo, vokali. A, E, I, O, U, što bi rekla Nemoj Brena. Nemoj da sekiraš koleginicu. Pa dobro, ona je, Zorice, sad ja pričam. Možda ćeš nešto i naučiti. Pa plače žena. Pa šta će ona? Pa to ne zna, on mora plakati. Zna, brate, plače od muke što ti pričaš. Pa ja bih začuo da je rekla bilo šta. Pa plače, vidiš da ne može da dođe do vas. Nije prijatno, stvarno. Ne, nije prijatno, stvarno. Kad neko zna da peva, ti ne udariš, da. Pa nije stvarno u redu. Ja sam mislio Zorica. Ljubim te, kume. Dalje. I? Te dalje da naučiš. Da, da, da. Izvolite, gospodine Savac. Drugo je njeni.
Rad nogu nije bio dobro. Pa rad nogu ne bi se u to upuštao, pošto je ovaj... To je Žikin sektor. To je Žikin sektor, on će to izložiti. Njeni ukrasi su nesavršeni, odnosno nedorečeni. Jer za Jezus... Tako što taj mordent koji peva sve vreme ne dotiče taj ton, a ti ćeš mi reći kakav je to ton. Ne, kako izgleda savršen ukras, molim te. Ja sam ti rekao, taj mordent... Otpevaj, molim te, Snežani, otpevaj taj savršeni. Ne, moje časovi moraju da se plave, ne možeš. Samo dozvoli, ja ne trebam da pevam. Jer moje iskustvo slušajući tebe i popravljajući i tebe, kume, ponekad je bilo... Sve vreme pevamo dok smo... Šta ćeš tu, Šaoviću, beži na mesto. Pa da mi otpeva to. Pa ne znam da peva, šta je to? Pa čekaj, ja sam popravljao neke stvari čak kume i kod tebe. Što da se ne prekineš, Saša, majke ti mislim, nego samo njega puštaš da ovde elaborira više jedno pola sata. Zato što imam šta da kažem. Zinjam se, ja sam teo Zorica tebe da pitam, ali pošto sam video da plačeš i da si u žalosti... Ne, ja sam mislila da je Zorica stvarno zaplakala, da možda... Plačeš ili... Zamrinula sam se. Volim. Ubih se ovde, mislim, od ovog ekspozea. Ja ne mogu da ti obrazi ove ekspozea, nisam čula. Zorica, molim, izvinjam se, zna šta radi. Molim završnu reč, Bosanca. Jednu rečenicu. Završna reč. Jednostavno, obzirom na njenu boju glasa, na želju, na interpretaciju da pobedi, kod mene ne može da prođe. Dobro, dragi gledalci, evo ovako, pošto je ovo poslednja emisija pred jednu novu rundu i vidit ćete malo drugačiju vrstu takmičenja, žiriranja i tako dalje, mislim da smo večeras ovako dosta... Svi raspoloženi, zabavni i bukvalno smo sve kandidatkinje pustili. Molim samo malo za tišinu, jer od sledeće subote biće zaista nešto sasvim drugačije, bit će napeto, bit će teško za takmičare. I nema žirija. Pa, ajde. Tako je! U to ime ti si prošla dalje. Možeš da se proveseliš. Tamo, iza scene, kod voje. Ćao. Sad, prošli put sam vas poljubio i u obraz i u ruku. Sad je ovako dovoljno, se čestitamo samo. Bilo je, ne znam da se sećate, u zadnjoj sekundi su pritisali tri tastera. I vi se skočili na sreće onda. Moje srce, herc. Evo je Ana. Bravo, Ana. Ćao. Evo, stanje mi se zrelja, ako možeš, molim te. Tako. Lepo. Ana, čula si komentare, žiri? Da. I šta kažeš za to? Je li ima tu istine što ste rekli ili ne? Pa, mislim da da. Mislim da sam ponovo imala neku dozu treme, malu, pozitivnu, pa zbog toga nisam mogla sve da iznesem. Jesi zadovoljnija sada nego ono prošli put kada si bila? Jesam, da, da. Bolje, jel? Da, bolje. Pa bolji izbor pesama i bolje sam ovo izvela. Čini mi se da da. Prošli put je bila trema, čini mi se mnogo dominantnija. Jest. Nije lako čekati do kraja, bila sam poslednja prošli put, sad sam pred kraj, ali je lakše.